fudbalski trener prvoligaških klubova u zemlji i inostranstvu sa kojima je osvajao i brojne trofeje, Miloš Veselinović, ovih dana druži se sa mladim fudbalerima i trenerima fudbalskog kluba Radnički. Odmor koji provodi u Srbiji, Miloš će između ostalog iskoristiti da održi pokazne treninge mlađim kategorijama fudbalskog kluba Radnički, kao i da održi nekoliko predavanja za trenere ovog kluba. Meni poziv ne treba da dođem ovde, ja dolazim sam uvek kad god imam prilike, kad sam u Obrenovcu. Početak moje trenerske karijere je vezan za Radnički, 10 godina sam proveo ovde što u mlađim kategorijama, što sa prvim timom, tako da mi je uvek zadovoljstvo da se vratim ovde i kad god imam malo slobodnog vremena pogledam mlađe kategorije, gledao sam utakmicu Prve Iskre i Radničkog prošlog vikenda, tako da sa uživanjem uvek dođem ovde, a u razgovoru sa kolegama, trenerima smo se dogovorili da napravimo onako neko druženje u smislu nekih par pokaznih treninga sa mlađim kategorijama, gde će treneri uzeti učešće, diskusiju posle toga. Sledeće nedelje ćemo imati i par razgovora u kancelariji kao neki seminar, ali više će to biti neko druženje, preneću im neka svoja iskustva, obzirom da sam poslednjih godinu i po dana proveo u Rusiji i imao sam prilike da posetim Akademiju fudbala Krasnodara i video puno toga interesantnog, puno toga novog što se dešava ovih poslednjih godina. Različite trenažne jedinice u različitim usmerenjima, tako da vrlo interesantno da im nešto od toga danas ovde prezentujem, da ove kolege mlađe koje dolaze, a u čijoj sam koži bio i ja do pre samo nekoliko godina, imaju prilike da nastavimo. Ono što je Miloša Veselinovića prijatno iznenadilo prilikom posete fudbalskog kluba u kojem je započeo svoju trenersku karijeru, jesu, kako kaže, odlični uslovi u kojima treniraju mladi članovi kluba. Moram da kažem na početku da mi je stvarno zadovoljstvo ne samo što sam ovde, već što me ovo sve večeras podsjetilo na onaj neki period kad sam imao priliku da treniram ovde. Pa po prvi put imam tu sreću da treniram pod reflektorima, jer nisam zakačio reflektore. Mi smo više vremena proveli u našoj kasarni u Obrenovcu i ovde na Vašarištu. Kasnije smo ovaj teren malo preuredili ovde, ali ovo danas što imaju deca, vidim da su svi fino obučeni, imamo puno lopti, puno rekvizita. Mislim da puno ovih golova, malih, velikih, svih dimenzija, tako da meni sve to pričinjava zadovoljstvo i vidim da je klub pomerio značajno granicu na bolje i vidim da sve to ide u dobrom pravcu. E sad, ja ću možda dati ovaj jedan mali ude u tom nekom stručnom smislu, da se i ovi treneri možda malo unaprede i vide neke nove stvari, pa ako ništa drugo, bar da ih navedem na razmišljenje. Omladinska škola fudbala kluba Radnički trenutno broji 350 članova, među kojima ima i mnogo talentovane dece. Gledao sam utakmice prošlog vikenda, evo i danas sam pogledao ovaj trening. Obrenovac je nepresušan izvor talenata, tu nema dileme nikakve. Ja ne znam zbog čega je to tako, da li zbog ovog geografskog nekog predela, klime, vazduha, nemam pojma, ali uglavnom Radnički nikad ne oskudeva sa talentima. Ovde će uvek biti dobrih, interesantnih igrača, a na nama i na klubu je da ih uvek pravilno usmerimo, da im pružimo dobre uslove, što vidim da je značajno pomereno i da im damo sve ono što im je neophodno da bi se vinuli u fudbalsko nebo, kao što su to uradili mnogi dečaci pre njih. Ono što je najbitnije i ono što ću im reći večeras, da se svaka vežba i svaki detalj na fudbalskom treningu odradi maksimalno ozbiljno. Iz toga kasnije ide i sve ostalo. Jer oni koji dobro treniraju, koji jako treniraju, oni nisu spremni ni lako da izgube i nisu spremni da se odreknu te lepote u kojoj će kasnije uživati, a mislim na pobedu pre svega. Tako da mislim da je to ono što je ključno, da moraju da budu uporni, da moraju da treniraju svaki trening i ne samo svaki trening, već svaku vežbu i svaki detalj na treningu mora da se odradi maksimalno ozbiljno i sa maksimalnim razumevanjem. Naš proslavljeni fudbalski trener boravit će u Obrenovcu još nekoliko nedelja, nakon čega će se sa svojim stručnim štabom uputiti u neki novi fudbalski klub, gde će nakon ruskog Krasnodara nastaviti svoju trenersku karijeru.